Aj četno. Evo neka. I ova se pomogu. Stano gruzo pa pika. Pomni ga Nije to keker pokonji. Pa ne, on snima, čovjek danas snima. Nisi bio kad Kako šta sam mi, šalimo šta sam mi kao... Ajde ban, pusti, nemoj čekati. Kad je stranac snimao. A jeboti stranac. Skoro vidite, volom da volom. Ma biži jeboti, skoro najveći lopov. Svećenik drži misu, fratar, kop kako hoćeš i hođa, kad se misa drži, kad se Bogu moli, budi ozbiljno, ako ne znaš, Bog šuti jeboti mater. Ono krenuo kuću vamo, naravno, svakom. A ja mu toliko sinu natrap jebao mater, on kupiš svijeća za paljenje, sinu. A njegov sin men bio zet mog nikne. Evo kako je tu. Da jebem se, da polovi, ne može sad da ložimo. A čekaj sad sve večera. Rosti ložimo odvije, sad obe minđivika ima, kremadla ima. Ja jučer bijele bubrege natavu. Muda, ja džuda viko muda. Džafer. Ne, Džafer nikad nije viko muda. Džafer je govorio tvrdo č i dž. I svi oni hađije. A on je profesor, moje djete ne nikad učio. I Brentava Drena i onako revio žena. Rekao ti, kad moje dijete učilo, ja bi te rekao davio, majke, ti ga rekao luči. Eno je nog sad dobro. Ne, ima nogo žena. Prvo prst sad nog. Neću ja svojo jebe mater, čovjek ušao od mene jedna tona. Kaj će mi čopalje, ne daj Bože nikom. Neću ja, ne daj Bože, mogu ja žen koga hoću samo. Neće Ivan cijel žen, Ivan nije budala. Hoće svi daj prepiši stan, daj kuću, evo ti kure.